Zlatibor, kraljica među evropskim planinama, nudi bogate turističke sadržaje koji svaki tren vašeg odmora pretvaraju u potpunu relaksaciju i zadovoljstvo. U najstrožem centru Zlatibora, preko puta ski lifta, očekuje vas kafe galerija Vukadin, vaša oaza mira i mesto ispunjenja želja za pravim opuštanjem i provodom. Dugogodišnja tradicija označava maksimalan kvalitet usluga i sadržaja, tako da raspoloženje gostiju bude uvek u lepom i nezaboravnom sećanju. Svratite do nas kada se umorite od šetnji po zlatiborskim stazama i prikupite bezbroj crvenih krvnih zrnaca, jer su zaista retka turistička mesta gde je priroda bila tako izdašna kao na Zlatiboru, dajući divne pejzaže, talasaste visove obrasle borovima, jelovim i smrčevim šumama, prostranim visoravnima sa belim narcisima, blagim podnebljem i čistim vazduhom. U ponudi je i prodaja najekskluzivnijih apartmana na Zlatiboru.